Dobar dan svima i od mene i na samom početku želim da vam se zahvalim u ime grada i da vas pozdravim u ime gradonačelnika, naravno i u svoje lično ime. Nekako uvek volim da dođem na Đurđevdanski sabor, naravno nije mi prvi put, uživam u njemu jer je ova manifestacija negde pravi primer kako treba da čuvamo našu tradiciju. Imali ste danas prilike da vidite i običaje ovog kraja, da probate i tradicionalnu hranu, da uživate i u ovim predivnim tradicionalnim rukotvorinama. Jednom rečju, Đurđevdanski sabor je pravi čuvar našeg kulturnog nasleđa. Grad Zaječar će naravno uvek podržavati ovakve manifestacije, bit će ih i u narednom periodu još u ostalim zaječarskim selima. One su nam veoma važne jer one čuvaju našu istoriju, našu tradiciju, a i sa njima vaša sela žive. Ja vam želim da uživate u ostatku kulturno-umetničkog programa. Hvala, toliko.